Zdravo svima, moje ime je Ivan Bildi i danas ćemo pričati o influencerima. Pa da pogledamo. Angažovanje influencera je vrlo verovatno najpametnija stvar koju možete da uradite za vaš biznis. Međutim, većina brendova i dalje failuje po tom pitanju, odnosno ne uspeva da izvuče maksimum iz tog angažovanja. Želimo narednih par minuta upravo da vam objasnim na koji način da koristite influencere, da zapravo imate neku korist od njih. Prvo, odabir influencera. To što neko ima puno pratilaca ili je opšte poznat ne znači da je baš za vaš biznis. Ćao svima! Ćao svima! Ćao svima! Ali niko vam ne kaže kako zapravo da izaberete influencera. I tu je najveći problem. Vi ne možete da dobijete neku listu influencera i da onda prođete kroz tu listu i da kažete ok, izabraću ovog, onog ili ovog zato što mi se sviđa. Morate neko vreme da pratite influencere koji su vam na tapeti. Možete, ako želite Instagram influencera da koristite, napravite neki novi nalog na vašem Instagramu ako već ne želite svoj da upropastite i zapratite tih 20 ili 30 influencera koje ste dobili. Gledajte šta oni rade, šta objavljuju, na koji način komuniciraju, kojim tonom komuniciraju, kako njihova publika reaguje, na šta ne reaguje. Kada naučite, kada upoznate sve te influencere, moćete da shvatite koji influencer zapravo se najviše poklapa sa vrednostima vašeg biznisa i koji se najviše poklapa sa vašom ciljnom grupom. To je jedan od načina na koji možete da izaberete influencere. Sad dolazimo do najvažnijeg dela. Većina ljudi biznisa se odluči za jednog influencera i onda to bude neki influencer od 500.000 followera ili uglavnom ti ljudi koji imaju najviše followera, najviše engagementa, naprave neku akciju, tu se odradi neki giveaway, odradi se neko tagovanje i tako dalje. I vi instant dobijete neki rezultat. Ako vas neki pravi influencer pomene u svom postu, u svojoj objavi, u svom videu, instant će se dogoditi nešto. Znači vi ćete dobiti nove pratilace, dobit ćete sigurno i nove porudžbine, ali onda sve bukvalno poslednjih par dana posle toga se sve vrati bukvalno na isto kao što je bilo. I to je najveći problem prilikom angažovanja influencera, što taj pik jako brzo izbledi. Ono što treba da uradite i što je mnogo bolje je da angažujete više influencera. Kad kažem više, mislim minimum 5, optimalno 10 do 15, koji će u narednih mesec dana pričati o vašem brendu. Znači ne da svih 10 ili 15 objavi u istom trenutku, već da se dogovorite na svaka 2-3 dana da neki novi influencer priča o vašem brendu. Jer onda se dogodi taj moment stvaranja tog oblaka u očima pratioca, da odjednom svi kroz neko vreme pričaju o istoj stvari. I to im dovodi ih u tu poziciju da više ne gledaju na to kao na klasično plaćen video ili plaćen post, što je uglavnom slučaj sa jednom objavom, već počinju da primećuju da svi ljudi o tome pričaju, pošto uglavnom jako slični ljudi prate influencere. Ako imamo u Srbiji, 15 influencera po 500.000 subscribera ili 200-300.000, to ne znači da je 3-4 miliona različitih ljudi. To su uglavnom sve isti ljudi. Kad ih 10 puta izložite vašom porukom kroz 10 različitih influencera, nešto zapravo možete i da ostvarite. Ja mislim da najbolji primer koji mogu da vam dam na lokalnom tržištu je The Hello Smile olovčica. On je angažovao bukvalno, ja mislim, sve influencere u Srbiji ili, ajde ne mogu kažem sve, ali najveći broj influencera koji su iz te beauty industrije. To je olovčica za izbeljivanje zuba gde se one slikaju sa tom olovčicom i to je bukvalno postao trend na Instagramu. On je platio nekoliko, pretpostavljam, prosto ne znam, on je platio nekoliko tih influencerki, ali se vidi da sad gomila drugih se slika na taj isti način sa olovčicom, a gotovo sam siguran da sve to nije plaćeno. Čak i provereno znam za neke od tih da nije plaćeno. Znači, angažovao ih je jako puno, stvorio se jedan oblak ljudi koji govori o istoj stvari i tu je način na koji zapravo vaš brend može da bude primećen. Sa jednim influencerom, koliko god on bio veliki, jako ćete teško nešto da ostvariti. Jedino ako nemate baš duboku saradnju, recimo
ne znam, mada i Fanta je koristila jako puno youtubera, osim ako ne uzmete jednog pa da vam on bude generalni sponsor kroz jako dugo vreme, recimo 2-3 meseca, da on bude vaš brand ambasador, tu onda opet može nešto da se postigne, ali kratkotrajne akcije sa influencerima gotovo nikad ne daju dugoročne rezultate. Nadam se da sam vam pomogao u načinu na koji uopšte treba da pristupite i da razmišljate o angažovanju influencera i u vreme explore feeda i u vreme zaoštravanja news feeda, šta se vidi, šta se ne vidi. Mislim da su influenceri jako dobra stvar da dođete do vaše publike. Hvala vam puno i vidimo se sutra.